Na inicijativu građana naselja Žagubica, lokalna samouprava radi na proširenju lokalnog puta u Kajmakčalanskoj ulici, iznad mosta na mestu zvanom Glavica, radi bezbednijeg obavljanja saobraćaja. Predsjednik mesne zajednice Vrelo Žagubica, Nenad Zarić, kaže da je upravo taj deo ulice predstavljao najveći problem meštanima koji nisu mogli da se kreću tom deonicom u krivini poljoprivrednim mašinama ili kamionima. Posle iskopavanja stena radit ćemo nasipavanje puta, da ga dovedemo u prvobitnom stanju. Kada se očekuje završetak ovih radova? Pa ja mislim da će danas, eventualno sutra. Meštani ovog dela Žagubice izuzetno su zadovoljni radovima koji se izvode jer je suženje u krivini svakodnevno zadavalo problem stanovnicima koji je koriste. Ova stena ovde nam je pravila velike probleme do sad, pogotovo u zimskom periodu nismo mogli tu ni da prolazimo ni ništa. Led i strašno je bilo od ono. Na naš prvi zahtev mesnoj zajednici odmah su sve to rešili, radovi su odmah počeli i evo, sve je super. Nadamo se da će da bude super, veliko proširenje i odlično će biti. Nakon ovoga bit će nov nasip što zode do ravnice, pa bit će odlično. Bitno da nema ovog blata i da možemo normalno da funkcionišemo. Znači, ova krivina nije se mogla kreće traktor, kamion i sad je to mnogo će bude lakše. Dole mlava, vrlo brzo moglo da se sklizne i u mlavu, ovako je sad ovo odlično, ovako, kako treba da se uradi. Kakve ste ranije probleme imali? Pa je malo, ne moglo da se izađe, kamioni nisu mogli da dođu ovamo kod nas, bilo šta da se radi, nešto veći, kamioni nisu mogli da prođu. Nakon završenih radova na proširenju kolovoza, uslediće nasipavanje puta u dužini od 60 metara, što će znatno naprediti i poboljšati saobraćaj u ovom delu Kajmakčalanske ulice.